Dobro večer, Aleksandre, i svima vam u studiju. Takođe, slušamo vas, odakle se javljate? I Sombora, veliki pozdrav još jednom. Najveći pozdrav ide za Stani i za Filipa. Hvala puno. Oni su bili moji favoriti, naravno, a svi ostali, šta da kažem, znači ljubomora je čudo. A što se tiče pitanja, imam pitanje za Ekrem, ako može. Može. Da li te je, to jest, mislim, da li osjećaš stid i sramotu što si spomenuo Hašim Tači, a tačnije što si ga pozdravljao na farmi? Jeste da znaš da je sigurno da sam pogrešio, ja ništa znao, nisam ko je predsjednik, ja sam kao mislio da je muškarac, a ono nije noj. A ne, to je žena, to je žena. Da, ali ja sam mislio muškarac, ja ne razumijem se uopšte u to, jer rekao sam tako, pozdravljao sam sve republike, pa eto i kažem, nisam se dobro izrazio, ja se mnogo izvinjam cijeloj Srbiji, nemojte, molim vas, nisam ja političar i ne volim to, ne interesuje, imam druge poslu i to. Tako je, i ne znam i ko je to. Dale. E, isto pitanje za Ekrema, da li mu je Nike sponsor? Bog čarape, imaš Nike.